jutro svima, gledate Šrenicu Radio Televizije Srbije. Fantastične danas priče za sve vas. Naprimjer, Festival srpskog filma Fantastike. Biće sa nama i Zombi. A onda ćemo govoriti i o jednoj knjizi Bilo jednom u Indianapolisu, koja nas vraća od 2002. godinu, kada je reprezentacija Jugoslavije postala prvak sveta u košarci. I sve to onda onako zajedno stavimo pod kupus. Jer bilo jednom u Mrčevcima ove 2024. sa nama pobednici Kupusijade, pa ćemo danas i od tradicije i istorije pod jednim domaćinskim hrastom do zombi šetnje, do priča iz pozorišta i starih zanata. Da najavimo počinju Boško Buhi, jer tako nas započela je, pa ćemo o tome da pričamo između ostalog. Ali na početku i za dobro jutro. Pozdrav za Kovačevac ide iz Šarenice, Kulturno-umetničko društvo Ljubomir Ivanović Gedža i Igra iz Leskovca. Drugari, samo sekund, može neko da mi doda ovo dole što je palo, da pitam ja moju seznalicu. Kako se zove ovo, draga moja? Daj mi da ti pokažem. Ajde, da vidimo. To je šta? To je bučka. Pa nije to bučka, bučka je ono drveno što se bučka po reci, vata se som na bučku. Ne, ne. Ovo je za folklor. Ovo je folkloraško. A reci mi, daj da vrati bučku, sad da se zagreju. Gde ćemo da ih vidimo na koncertu? 26. oktobar, Dom kulture u Kovačevcu, od 19 sati, koncert Kuda, Ljubomir Ivanović Gedža. Bravo ljudi, hvala. Hvala drugari. Ovo je bilo samo zagrevanje njihovo. E, a sad nema somovine ovde, ima čega? Ima kupus. Šta je ovo? Kupus? I šta smo rekli? Zdravije, dobar je, odličan je i njega jede najviše zec. Ali zec nije kralj životinja, nije ni lav, nego je... A nije ni pobednik kupusijada. Prase je kralj životinja, tako smo se dogovorili. Marko, Nikolina i Katarina, dođite ovde kod nas da ne zbunjujemo više gledaoce Šarenice. Dobar dan i dobrodošli. Dajte veliki aplauz za pobednike
Kupusijade i da pozdravimo Mrčevce, normalno, Marko. E sad, ali mi smo na početku rekli da ćemo danas od tradicije pod jednim hrastom. Pa pre Kupusijade da mi vas malo bolje upoznamo. Gde je domaćinstvo i zašto je jedan hrast toliko važan? Mi se nalazimo u Mrčevcima, 16-17 km udaljene od Čačka, na Ibarskoj magistrali. I u svom domaćinstvu imamo jedno veliko drvo, hrast lužnjak, po kome smo prepoznatljivi i koji nam je, naravno, uz dobru hranu, ali bio veliki, veliki marketing kada smo počinjeli da radimo. Je li je upadljiv sa puta, sa... Evo vide i naši gledalci. Je li ima više godine nego ja? Pa... Tu smo negde. Koliko hrast ima? Pa kažu da do 300 sa Šumarskog fakulteta dolaze par puta godišnje. Obilaze ga, čuvaju ga, pošto je zaštićen od 2016. I... Kako vi uspevate ga čuvati? Jel postoji neka specijalna procedura, jel malo oronuo kao ja ili... Nije oronuo, ali naravno zub vremena, toplo, hladno utiče, ali u suštini prihranjujemo ga, kako nam oni kažu, isto par puta godišnje, malo i zalivamo, mora voda i to. Čuva ga cijela porodica. Ko je sve sedeo pod hrastom? Otac i deda? Otac i deda, deda je pogotovo pamti moga takvog starina i ja, recimo, kad sam bio mali, još uvek raste, ali u suštini ovako baš veliko izgleda kao što je na slici. A to kad je 40 stepeni kao ovog leta, onda ispod hrasta mnogo hladnije. Pa dobra je. E sad ovako, Timotijeviću. Kad smo pričali mi o tome da ćete vi doći u goste, Marko Timotijević, Nikolina Mijailović i Katarina Stefanović. I sad, kao familijarno posao, ko je kome šta u ovoj familiji? Pa Nikolina je meni sestričina, a Katarina mi je sestra Dražene tetke, pošto ja nikog prečeg nemam. To su mi najpriče familija rodbina, a Nikolina učestvuje u radu sa nama u kafani, restoranu, pečenjari. Bravo, sad mi sve jasno. I ko je bio glavni na ovoj kupusijadi i na ovom takmičenju, Nikolina? Mi, naravno. Svi zajedno. Žene ili Marko na kraju? Žene. Marko, žene. A meni inače su dosta zaposlene žene, tako da od nas, koliko imamo radnika, samo kasapin je muškaraca, sve ostalo su žene. Pa prijatelj, ti kažem nešto, lepši ti je pogled. I kod nas u Šarenici većinom su žene i mnogo je lepše u redakciji. Nismo baš toliko vične, Nina, u kuhinji, naročito kad je o kupusu reč, ali volimo da ugostimo vredne ljude širom Srbije. Kakvi su utisci, kako je bilo? Na kupusijadi je bilo odlično, bila je velika posvećenost. Bila bi veća da je bilo malo lepše vreme, ali sve u svemu zadovoljni smo i bilo je odlično. A bio odličan kupus? Naravno. Koliko je bilo kilograma? Jel znate otprilike? To sam ja znao. Zagledaju se i Marko i Katarina. Teško može da se izbrojiti. Šta je tajna? Mi ovdje govorimo o svadbarskom kupusu ili o kupusu, hoćete vi to ili Marko ili šta, znam ja ono ide red mesa, red kupusa. Toliko mi znamo. Toliko ja znam. Što više mesa i mast i dosta kupusa. A dosta kupusa? Dosta kupusa i dosta mesa. Ali je kupus najbitniji ipak, ja mislim. Ja slažem. Marko, je li bitniji kupus ili lonac? Ili kaća, može, svejedno? Može i kaća, ali ja malo ću da, pošto sam ja više upućen. To, malo da objasnim. Najbitnije je znanje, jer ja imam sreću da mi je majka kuvar, pa ona to dosta prenosi i na nas, a u suštini ona sve sprema, ali velika količina mesa, kvalitetan kupus i naravno dosta masti i naravno iz našeg okruženja najbolji su lonci iz našeg jednog sela. Ako smijem reći, zlako se. Normalno čuvena. Da li ste u Nesko posuđeno? Da. Ove godine smo se isto ponovili sa par lonaca, tako da svake godine nešto... Znači ima i do lonca? Da. Koliko je najveći lonac koji ste koristili? Mi koristimo 100 litara zbog transporta, ali kad sipate i kad nosite ljudi, razumete me, da i ovdje treba 3-4 čoveka, pogotovo iz žari, iz toplote velike se uzima da se ljudi ne povrede, opeku i tako, ali ima i većih. Na vatri se sprema žar, klasika, pa onda ćup ili lonac, u stvari, ga nazva ćup, od 100 litara. Da. Koliko ima ovaj danas u Šarenici, Marko? Pa ovaj manje, recimo ovaj do 20 litara. Da, 20 litara, a ima i manjih do 5 litara, a naravno imaju, ja mislim, do 800 kilograma, do tone. Imaju to? A ovaj od 100 litara, ta je za jednu osobu ili... Ta je tradicionalno. Ne. Ta je, recimo, takva dva lonca su otprilike za neku domaćinsku srpsku svadbu, recimo, kada se sprema ranije kupus. Dva lonca, ta svadba. Tako smo ranije spremali. Nema svadbe u Srbiji bez svadbarskog kupusa. Ali nije samo kupus, Kaća. Sa čim nas još dočekujete u domaćinstvu i pod hrastom, pa nevezano za godišnje doba? Šta je onako tradicionalno i bez čega se ne može? Pošto pored kupusa oni su poznati po vrhunskom pečenju. Tu je jagnjetina, prasetina, pršuta, razne vrste pita, slatkih i slanih. Pa izvolite.
Da zamezimo dok ne stigne kupus. Jel svi rade, jel su svi vredni, Nikolina? Naravno. Nema ono mrzi me danas? Ne. Treba mi slobodno vreme. Moraju u ovakvom domaćinstvu svi, Marko, da rade. Da, naravno. Trudimo se da svi radimo. Je li tako vreme došlo da mora što više da učestvujemo mi kao pojedinci i naravno i radnici, ali u suštini ne može se sve sići da se poplaća, pa tako da moramo da radimo 50% mi kao vlasnici domaćinstva, 50% kao radnici. E sad, Marko, kupus. Jel ga danas plastenici, pa ga imamo, Bogu hvala, cele godine, verovatno. Da li postoji ipak, da li grešimo? Možda početkom godine bude iz plastenika, a ovo sada je pod otvorenim nebom. Konkretno isto dolazi iz Mrčajevaca, isto jednog poljoprivrednog gazdinstva koji se bave dosta sa tim. Vi od njih kupujete? Da, da. Sve je mrčajevački proizvod i ovaj baš konkretno blizu reke Zapadne Morave. Zalivalo se sa reke Zapadne Morave, tako da eto. Ali većinom doku godine je normalno, što kažem, sa svežeg vazduha, ne iz plastenika, ali se mora plastenika kad je zima. Možda to kad je zima ili početak godine, ali uglavnom 90% dolazi pod otvorenim nebom u cijeloj Srbiji. Ko je zadužen za društvene mreže? Pa ja. Kao najmlađe ili? Najmlađe. Dobro, tako idemo. Lepo je slikati se s kupusom. Sljedeće godine je opet cilj? Neki visok plasman ili ćete da odmorite? Mi uvek se trudimo onom srpskom rečenicom važno učestvovati, tako da... Biće vas. Mislim, mi smo prethodno bili pobednici 2014. i 2016. pa danas, posle recimo 8 godina. Ove godine je bila 21. kupusijada, tako da, Bože moj, bitno je da ima dešavanje, da dolaze ljudi, da se takmiče. Sad, ko će pobediti, to je sad relativna stvar. Nekad prvi, nekad zadnji, nekad... Dobro, mora se biti na takmičenjima, generalno marketing radi cele godine, mora se biti prisutan na to. Nikolina, trik pitanje. Izvolite. Šta više volite? Pazite, šta ćete kažete? Kupus, pečenje ili kolače? Kupus. Iskreno. Kupus? Kupus, da. Kaća? Kupus. Kupus? Kupus, sigur. Marko, da pitamo ili ne? Pa ja vam onda ne... Kolače. Kupus i pečenje. Ne, ja ću reći pečenje. Po Marku se vidi. Pošto se mene vidi da konzumira više pečenja. Šta ćemo mi reći? Svadbarski kupus. Svadbarski kupus. E, baš tako. U ovako ovaj neki... Mada ova zeljanica, je li to zeljanica ispred vas? Da, jeste. Ova zeljanica, mislim da 7 jezika svetski govori, 8 je onako natucala. Ljudi, vidimo se pod hrastom. Naravno, dobrodošli ste. Hvala puno. E sad, sa tih 300 godina idemo na nekog koji je mnogo mlađi. Ima 30 i nešto, a posljedna priča o 120 godina. Raspevano i danas u Šarenici uz narodni ansambl pod upravom Siniše Vićintivića, Žarko Stanović. Sreo, više bih te ja voleo. Kad bih te opet sreo, kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Kažu mi vreme sve leči, zarase jednom opet te rane. Jedina želja u srcu mom je da naše vreme stane.
reći nisam smeo, mnogo sam te zavoleo, a ti reći nisam smeo. S tobom ode moje duše deo, eh kad bih te opet sreo, eh kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo, eh kad bih te opet sreo, eh kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Možda će čežnja moja promeniti ljubav iz proteklih dana i ugledat tvoje lice milo kao što je nekad bilo. Mnogo sam te zavoleo, a ti reći nisam smeo. Mnogo sam te zavoleo, reći nisam smeo. S tobom ode moje duše deo, eh kad bih te opet sreo, eh kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Eh kad bih te opet sreo, eh kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Čini mi se, ako ne grešim, da naše gledalce sada vodimo u istorijski muzej, tako? Tako je. Godina velikog jubileja, 120 godina od krunisanja kralja Petra I. Karađorđevića. Naša ekipa zavirila u odaje muzeja. Možete tamo da vidite kraljeve insignije i rekonstruisani presto. Milica Nenadić. Istorijski muzej Srbije ove godine obeležava 120 godina od krunisanja kralja Petra I. Karađorđevića, jednog od najvoljenijih srpskih vladara. Kralj Petar I. Karađorđević u narodu je bio poznat po svojoj skromnosti, a kruna koju je nosio napravljena je po njegovom zahtevu upravo od bronzane ručke topa njegovog dede, vožda Karađorđa Petrovića. Na taj način svojim osnovnim materijalom kruna povezuje dve važne ličnosti, dva važna događaja u srpskoj istoriji. Povezuje vožda Karađorđa, pokretača prvog srpskog ustanka 1804. rodonačelnika dinastije Karađorđević i njegovog unuka, kralja Petra I. Karađorđevića, koji je krunisan 21. septembra 1904. u Sabornoj crkvi, dok je miropomazanje upriličeno u Žiči. U okviru izložbe, čekajući stalnu postavku, izložene su insignije kralja Petra I. Karađorđevića, koje se ubrajaju u najvrednije predmete muzeja, kao i skice čuvenog profesora Mihajla Valtrovića, po kojima su one i sam presto za krunisanje i izrađeni. Insignije obuhvataju žezlo, šar, kopču za plašt, plašt krunidbeni koji je napravljen od venecijanskog pliša i olivičen hermelinom i naravno i pre svega jedinu sačuvanu srpsku krunu, krunu kralja Petra I. Karađorđevića. Posetioci mogu da vide i rekonstrukciju prestola kralja Petra I. Karađorđevića koju su uradili Milan Andrić, konzervator Muzeja primenjene umetnosti i kostimografkinja Jelena Stokuća koja je bila zadužena za tekstilne delove na samoj rekonstrukciji prestola. Krunisanje kralja Petra I. Karađorđevića bilo je jedino krunisanje u novovekovnoj srpskoj istoriji i simbol stvaranja moderne srpske države.
Pre par meseci dobili smo jednu pesmu na poklon i njom smo započeli Šarenicu posle najavne špice i ona ide ovako. Subota je 9 sati, RTS se tada prati. Na ekranu draga lica, znak počinje Šarenica. Dobro jutro, Ana kaže, Šarenac se sa njom slaže. S muzikom se najpre kreće, znam dosadno biti neće. Tu su gosti sa svih strana, razna lica odabrana. I njihove priče fine, što subotu lepom čine. Da to nisu priče prazne zjakonije, tu su razne. Želim da sam bliže kada ova klopa stiže. I nedeljom isto sve je. S ekrana se Ana smeje, da ne misliš da je greška, i Šarenac tu se smeška. Spremni su za nove priče na prethodne što ne liče. Predstavit će folkloraše, književnike i sportaše. Od Loznice pa do Bora, od Kosova do Sombora, vidjet ćemo mnoga lica, jer ovo je Šarenica. Ovo je Šarenica, a lice koje ste upravo videli i koje ćete upravo videti je divna dama koja je napisala ovu pesmu. Katarina, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dajte jedan veliki aplauz, drugari, molim vas. Odakle vam ideja da nas ovako, što bi rekli klinci, prelepo opišete u jednoj pesmi? Zašto? Pa to je jedna od mojih omiljenih emisija. Hvala vam. Moji omiljeni voditelji. Hvala vam. Dva puta. Bila je priča na poslu. Gledam Šarenicu svaku subotu, svaku nedelju. I eto, jednostavno došla sam na tu ideju da pošaljem. Poslala poruku na Messenger, dobila odgovor i to je posle krenulo dalje. Čisto iz šale sam sastavila. Inače, radim u vrtiću, pišem stihove za decu kada je to potrebno za neke priredbe, za neka dešavanja, šaljive pesme, onda ljubavne pesme. Jednostavno bavim se pisanjem, a vaša, je li ti meni omiljena emisija, je bila samo... Pa mnogo vam hvala. Hvala vam puno. Jedan od najlepših poklona koje smo dobili kao redakcija i kao voditelj i kao emisija. Hvala. Nadam se da sam obuhvatila sve. Sve. Čuo sam da je ispod stih kakav li je ovo svet, kad je Šarenac lep kao cvet, to ste izbacili, rekli su. Tako će da počne sljedeća pesma. Dogovoreno. Do novu godinu. Dogovoreno. Valjevo da pozdravimo, Katja. Valjevo, naravno. Koja je predškolska ustanova? Slobodno recite. Da pozdravim prvo moju ekipu, moju tročlanu ekipu. To su Aleksandar, Natalija i Milica. To su moja deca. Bravo. Predškolsku ustanovu Milica Nožica, Vrtić Vidra i najbolji aktiv. Obećala sam da ću pozdraviti. Nego šta, pozdravlja ih i ekipa Šarenice. Da li je ova tročlana mala banda, kako ja volim da ih zovem, da li su oni glavni kritičari kad su tvoje pesme u pitanju? To je velika banda, to je velika, svi su veliki. Moje zlatne ruke, Aleksandar, koji šalje na sve moguće konkurse te moje pesme. Malo sam dosadna, pošto je on student i ima te svoje studentske obaveze. Zadužen je za slanje svih tih pesama na konkurs. Da, veliki su kritičari. Veliki, a? Prođe priče, svaka pesma prođe kroz njihove ruke, odnosno kroz njegove. To je dobro. E, sad moramo mi da vidimo šta piše na koricama vaše knjige. Sedite slobodno, da, dokotit ću ja to da. Šta da vas ne pitamo? Ovo je prva knjiga, ali tako? Tako je. To je prva moja zbirka pesama koja je izašla iz štampe u junu mesecu u izdavaštvu Nove poetike. Promocija je njena bila 11. jula, što bi ja rekla, rođendan moje... U Beogradu. U Beogradu je bila. U Beogradu, na Skadarli, u Betty Ford književnom klubu. Sada je u pripremi promocija iste te zbirke u Valjevu. I vidimo se na sajmu u Beogradu. Bično na sajmu. 24. tako je. Na štandu Nove poetike. E sad, ono što se složila kompletna ekipa naše emisije, kad smo dobili ovu pesmu, pročitali, bilo bi lepo da Katarinu jednog dana i ugostimo. I stvorila se, evo, prilika, to je vaša ova zbirka pesama, Ne pitaj me. Tako je. Da. Mi smo hteli odmah, međutim, krenuo letnji karavan. Da, otišli smo. I onda smo obećali jedni drugima kad se vratimo s jeseni u studio da nam dođete. I nadam se da smo i mi vas obradovali. Nego, naravno. Jel planirate nastavke neke, planirate, pišete? Vi ste radili, gde ste sve osvajali? Ima i nagrada za neke konkurse? Tako je. Bila sam na brojnim festivalima. Treću nagradu sam osvojila na festivalu Biljober u Soko Banji letos. Onda učestvovala sam u Sinđelićevim čegarskim vatrama, povodom 215 godina od bitke na Čegru. To je jedna od prvih manifestacija koju sam posjetila. I sad poslednja u Baru, festival ljubavne poezije,
nekazano u baru. Tako da, to su festivali neki na kojima sam učestvovao. Znači, sajam je prvi sledeći veliki događaj koji vas čeka od 18. oktobra u Beogradu. Ja imam vremena da pitam šta vi čitate i ko vam je omiljeni pesnik? Mika Antić. A čitate poeziju samo ili... Čitam i poeziju i prozu, ali prvenstveno poeziju i... Ja koja dolazim iz grada Desanke Maksimović, ipak Mika Antić. Dobro. Hvala. Katarina, pozdravite vaše čuperke velike i male kod kuće. Pozdrav još jednom za Valjevo. I vidimo se i sledeće godine. Što da ne možda bude još neka pesma na račun ekipe Šarenice? Pokušat ću da sročim nešto zanimljivije. Daćemo vam mi neke informacije koje se ne vide ovako. E, to. Nemojte baš sve. To. Ali nećemo sve. To. Hvala. Ipak informacije su mi potrebne. Imam ja. Ana je vrlo mila, a on ima 120 kilo. Iako se kaže kilograma, ali eto. I uvek mi je vruće. Sedite, ostajite tu sa nama. Hvala najveće. Marija. Izvoli. Hvala ti. Mili čovek. Mili i lepi čovek. Tako, pa u pesmama mogu samo takav da budem, a u prirodi je druga priča potpuno. Jel čuješ, Marija, kako on to na svoj račun se komplimentira? Dođi malo kod nas. Devojčice, dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, devojčice. Pa dugo se nismo družili. Pa dobro, nove godine. Kako je bilo leto? Jeste svuda igrale i družile se? Pa iskreno da bude, malo se odmarali, malo smo i radili, spremali novu sezonu. Tako da, šarenoliko. Šarenoliko. Sad šarenoliko je društvo. Gledali olimpijadu, molim vas. E, bravo. I to. Navijali. Svašta. Šarenoliko je društvo koje možda sad želi da se upiše kod vas u plesni klub. Tako je. Upis traje. Od 1. septembra smo počeli. Od 3, pa recimo do 15 godina. Mada imam i devojke do 20 godina, ali sad interesovanje zavisi kako je, naravno. Tako da, najpre ovi malci. Najpre malo. Da. Nema za dečake mesta od ovih oko 50 godina. Pitan za neke kolege ovdje iz ansambla. Pa... Nema. I moj tata se interesuje. Malo je stariji od 50, ali se isto interesuje. Znači, hoće da vežba. Ništa za nas. Hoće da vežba, tako je. Šta gledamo sada? U čemu uživamo, Marija? Danas ćemo izvesti numeru Bad Guy, mada su ovo Good Sve Girls. Sve Good Girls. Tako je. Dobre, najbolje devojčice. Tako treniraju 5 godina kod mene, 5-6, zavisi kako koje. Imaju, i više nego imaju, dobro se zna. A imaju samo 10. Tako da, eto, odlične su. Mi se povlačimo sa scene, njima prepuštamo scenu. Ostavljamo devojke scenu. Hvala, hvala puno što ste nas hvala, hvala, devojke, izvolite. Raširite se. Bravo, cure, bravo za baletski studio Leonesu. Pa nije da se nisam uplašila, pravo da ti kažem. Molim? Ani ti ne deluješ baš presrećno. Nemam pojma. Da. Čemu se radi? Pa, boga mi, ozbiljna zombijska stvar. Zašto? Da li si spreman za jednu šetnju? Ne mogu, ja gledam samo Jovana ovdje. Ti samo gospodina Ristića. Samo gospodina Ristića gledam, ja ne gledam na drugu stranu. Jovane, ovo je fantastično i ako tako kažemo, to je ovaj najbolja najava u stvari za predstojeći festival srpske fantastike koji danas kreće. Zapravo kreće u subotu. Znači, prvo imamo zombi šetnju koja je uvek deo našeg festivala, a onda kreće filmski program koji ove godine 4 dana traje. Vrlo onako bogat program. Što se takmičarskog programa tiče, jedna od boljih sezona koje smo imali, dosta prijavljenih filmova. Naročito sam zadovoljan činjenicom da su nam najmlađi u novoj kategoriji do 18 godina poslali dosta filmova. Što kažu, na mlađima sve to staje. Dobro. I dobili smo baš omladinskih filmovima. Klinci hoće snimaju filmo. Drugo, napune nam bioskop. Znači, prošle godine, od kako smo uveli nagradu Mali Koskar, bioskop počeo opet da nam bude pun. Mali Koskar. Zavis se Mali Koskar. Veliki Koskar je za sve ostale kategorije. Tu imamo domaću, regionalnu selekciju i imamo kao onaj ostatak sveta. Dobro. I cela znači, manifestacija, kažem, Koskar je zapravo malo, što kažu, igrarija na Oskara, ali naravno nacionalni Koskar ima 3 nagrade za najbolji film, režiju, scenariju, a ostali dobiju po jednog. I ona se takmiče. 18. festival srpskog filma fantastike. Jeste, punoletni smo. Naučna fantastika. Fantastika, malo šire. Znači, samo šira varijanta, znači, da mogu da budu i zombiji, ne moraju samo da idemo u svemir. Znači, tako je. Da. Između ostalog, na primjer. Mogu i ovi vampiri, pazite, Srbi imaju jedinu, imamo internacionalnu srpsku reč, to je vampir. Da. To treba malo da se iskoristi radi turizma, jer Rumuni koriste Drakulu. Ne vole baš kad im prozivate Drakulu, to je njegov nacionalni heroj.
ali ne da dobro prodaju onako džinđuve, dovode ljude do zamka koji nije Drakulin, e pa možemo mi vampira da iskoristimo. Eto. Dobro. I filmovima neki bio vampir Toza ili pokojni Toza, nije bitno. Nego, rekao si zadovoljan si celokupnim festivalom, odnosno izbornom filmova. Ima mladih ljudi koji se interesuju za ovo. Jesu samo domaći filmovi ili imamo filmove neki iz regiona, ko sve gostuju ljudi? Imamo gostuje, znači imamo iz regiona, imamo filmove. Znači mi uvek imamo regionalnu, imamo takmičarsku selekciju, uvek prikazujemo i dugometražne filmove. Aha. Ove godine imamo 4. Jedan je već bio u bioskopima, onako počasno da mu damo malo mesto na zatvaranju. Radnička klasa odlazi u pakao Mladena Đorđevića. Ostala 3 filma su premijere, znači dolaze Šalša, nam dolaze iz Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Njima se otvara festival. U nedelju imamo Pin Up iz Rumunije, što je takođe jedna velika, kako se zove, kažem, premijera, i autori filma će biti naši gosti. I trećeg dana je film M iz Makedonije, Vardena Tozipa. Znači imamo, stalno predstavljamo i regionalnu kinematografiju. Lepo druženje do 1. oktobra. Devojke su spremne. Da. Malo neobičnije su se pripremale ovog jutra. Zašto ste spremne, Marija? Pa spremne smo za Zombie Walk. To je šetnja po tradiciji koja se održava u oči srpskog filma Fantastike. To se održava već 11. je sada po redu, 11. godina. Ja sam 7 godina sa njima. Tako da imate prilike da vidite uživo otprilike nešto što se izvodi na filmovima. Da vam malo približimo to. Svi su dobrodošli uvek. Taj festival je humanitarnog karaktera. Novac se donira za obolelu decu na onkologiji, što je jako važno i jako lepo. Znači, nismo samo strašni i humani smo. Tamo će vas dočekati dosta make-up artista, kao što sam ja. Ja sam jedna od njih. Ja sam inače internacionalni srpski i hrvatski prvak u specijalnim efektima za filmove, oslikavanju lica i tela. Imam 6 prvih mesta, jedno drugo, tako da... Vidimo po tebi baš... da ovaj to nije tek tako izvučeno. I po koleginici. Baš branim onako srpski obraz. Poprilično se trudim da probijem malo, pošto dosta Amerika i Rusija uzimaju naše artiste, jer imamo jako, jako talentovane. To je ono što dosta ljudi ne zna. Svi sednu, gledaju filmove, ali... Niko ne razmišlja o tome ko je iza scene i ko napravi sve to da tako dobro izgleda. Evo, Marija, to je. Tako da, eto, malo ste... sad dobili bliže. Koliko treba da vremena da napraviš ovakvu jednu masku? Ovako nešto, brzinski se radim. Nama je ovo trebalo možda pola sata. Samo? Da. Ali ako radimo film, nešto ozbiljnije, onda su to dani, meseci, tu su uključeni kostimografi, znači lasuljari, mi šminke i tako da... Šta treba da bude neko ko bi dobio titulu Misa ili Mister Zombi? Koliko strašan? Koliko, da li strašan, lep ili dobra maska? O čemu se radi? Mi smo podelili nagrade. Imamo najboljeg Mister Zombija, Miss Zombi. Imamo za decu Mister i Miss Zombi Little. I imamo najbolji cosplay, to je najbolji kostim, pošto imamo i kostimografe, eto. Ja sam čak bila jedne godine isto prva i sa najboljim gospodinom zombijem. Ne za kostim, za mister zombija. Tako da, eto, meni je u svetu uveo naš profesor Miroslav Lakobrija sa Purity Akademije. I tako je krenulo onako polako. On je meni objasnio osnove, ja sam osnove nadograđivala, kasnije postala internacionalni prvak i sve to donelo onako... Ne znam, ja svoj posao jako volim. Rekli ste još čekaju meka je partisti, samo još kratko, oni će ukrašavati u svoj... Da, mi ćemo zapravo pretvarati decu i ljude u zombije, gde ćete na kraju imati takmičenje, dodelu nagrada. Znači, svi mogu dođu? Da, svi mogu dođu, svi su dobrodošli, svih uzrasta. Apsolutno je bezbedno, apsolutno je kreativno. Ljudima samo deluje strašno, ali vi možete i neke lepe maske. Stvarno, nismo ograničeni... Ovo, ljudi, da vam kažem, ne znam kako na ekranu deluje, ali u prirodi deluje kao da će jedno alien izađe svakog sekunda. Sad smo se malo navikli. Meni ne treba maska za to takmičenje. Hvala vam, cure. Jovane, lepo druženje svakako do 1. oktobra. Svi zajedno. Hvala. Zoru ispraća, ljubav sprema se na put. Zadnju mi nadu odnosiš, sve je bilo uzalud. Zašto ideš, sreće ti,
Zar je bilo uzalud? Stani dušo da te ispratim, stani preklinjem te ja. Zadnji put bih da te zagrlim, željna sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umreću ti ja. Ljubav naša umire, iz moga srca ranjenog zadnja suza izvire. Ma zašto ideš, sreće ti, nije valjda da si ljut. Mili Bože, zar je sve, zar je bilo stani dušo da te isprati, stani preklinjem te ja. Zadnji put bih da te zagrlim, željna sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umreću ti ja. Bar mi zadnju želju ispuni, ja sam to zaslužila. Stani dušo da te ispratim, stani preklinjem te ja. Zadnji put bih da te zagrlim, željna sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umreću ti ja. Bar mi zadnju želju ispuni, ja sam to zaslužila. Hvala, hvala Ilda. Malo čas gošća Katarina Pavlović koja nam je podarila pesmu. Dobro. Mama troje dece. Tako je. I još jedna dama i još jedna mama troje dece danas sa nama u Šarenici. Vesna, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Šta ste rekli za kupus naših prijatelja iz Mrčevaca? Ali neće da se naljute. Kao da iz Futoga. Ha, znao sam da će to biti. Moramo jedan duel da napravimo uskoro u Šarenici. Ovo je odmah laloška varijanta. Jeste dobro, Vesna, jeste vrijedni ovaj, na pragu još jedne jeseni. Osim što heklate i čuvate stare zanate, mama troje dece svašta radi kad je o zimnici reč. Pa dobro, da, ali moja deca su sad već velika, tako da sad imam... A dobro, pomognu? Pa, zavisi od čega. Pomognu ga treba zatvore rata. Da, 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 da pitaju kad ćeš doći. E, dobro. I to je pomoć. Da ideš i kad ćeš doći, da. Dobro. I sad da uđemo malo u vaš svet. Pa mi uvek kažemo malo umetnost, malo zanat, malo veština, mnogo energije i ljubavi umetnost. U vašem svetu hekleraja. Kako je sve počelo? Od vaše mame, Vesna, je li tako? Od moje mame, da, koja me sve naučila da radim rukama. I, i kad sam imala još 5 godina pritom. I nekako ceo svoj život sam radila nešto, ali nikad profesionalno. E onda sam 2017. godine odlučila da ću time da se bavim profesionalno. I eto, hvala Bogu, dobila subvencije od države za otvaranje firme. Rekla sebi, imaš godinu dana fore da se probiješ na tržište. I baš je nekako išlo sve spontano, jedno po jedno. Došla do tog svog brenda papuča, po kojima sam inače baš poznata. Jer generalno svako radi štrikanje i heklanje, te kape, šaleve, korpice. To je nekako standardno na tržištu. A papuče su onako baš prepoznatljive. Od kog su materijala ove vaše papuče? Od pamučnih traka. Pamučnih traka? Jeste. Pa kako to pletete onda?
Pa malo teže, ali uspešno. Teže, znači normalno deblje strake nego konac, nego... Teže. Ramena stradaju, da, ali ljubav je zaista prevelika. Ramena stradaju? Ramena jeste od izvlačenja. A, da. Je li imamo pravu informaciju da, da čarape emituju efekat masaže? Pa jeste, se onako lagano jeste, hoda. Zato što je taj rad čvrst, papuče mislite da. Da. Zato što je rad čvrst i akupunkturne tačke se aktiviraju i baš lepo masiraju. Dole je stopalo. Guma, koja je podloga? Vesna? Podloga je guma i sve je zalepljeno obućarskim lepkom. Čak mogu da se peru u veš mašini. Provereno mogu čak i na 90 stepeni, ništa im ne fali. Ajde se ne smanje. Nosio sam 47, sad 42. S obzirom da je pamuk, malo se smanja, ali ne baš u toj količini. Dobro, ja sam se našalio, naravno, ali da. Guma dole da ne bi bile leteće papuče. Da ne bi bile leteće papuče, jeste. Vas učila mama, danas vi podučavate, imate radionicu, školu heklanja. Jeste, kurs štrikanja i heklanja. Moja ideja prva je bila da to prebacim na mlade generacije. Nekako sam se baš trudila kao u škole da uđem osnovno, međutim, nažalost, to se ispostavilo nemoguće. Iako imam sertifikat starih zanata, znači nisam neko ko je ovako hobista. Ko samo voli. Jeste, da. Ali sam onda uz udruženje počela da držim svoje kurseve. Zanimljivo je da ima baš od studenata do žena od 65 godina zainteresovanih, tako da i na to sam baš ponosna i na svaku svoju učenicu zaista. To je jako lep posao zato što vam svako dolazi za nešto što želi da nauči. Znači, nema primoravanja, nema ničega. Zaista posla tu ostanemo i prijatelji. Jedno baš onako ispunjenje. Pa želi, to i kažemo. Vi ste od pete godine poželeli, nije mogo niko da vas natreba se bavi to i mama vam je samo pokazala. Pa njenim primerom. Njenim primerom, da. Vi ste iz Novog Sada? Iz Novog Sada rođena, da. 2017. ste počeli s ovim. Jasno. Je li to kao stari zanat može da prerastete u dobar biznis? Pa može, ali... Ili barem da može da bude neki, ne znam, dodatak nekom kućnom budžetu ili... Meni sada prodaja radova i kursevi mogu da budu biznis i mogu da živim od toga, da, ali sama prodaja je velika konkurencija svega danas na tržištu. 2017. kad sam počela, bilo je to mnogo bolje finansijski, jer nije bilo toliko konkurencije, toliko posvećenosti društvenih mreža i svega na društvenim mrežama kao danas. Tako da, eto, onda kad ubaci malo te kurseve i to je onda... Možda nije najbolji vid biznisa, ali najbolji vid da se čuvaju živci, sigurno je. Jesu, sigurno. Jel to garantujete? Garantujem. Imam do duše učenike koji kažu ti si rekla da ovo živce smiruje, a ono dok ne nauče, naravno da nije baš jednostavno. Čekaj da naučiš pa da vežbaš. Malo nervoze. Ali nije ni poenta da sada kao nirvana, mozak na pašu, pa ništa. Ne, skoncentrišaš se isključivo na to što radiš, a onda oko svega ostalog ne razmišljaš i zato je to vid relaksacije. Lepo ste vi sve to osmislili. Hvala Vesna. Ostanite Hvala još malo u šarenici. Naš čeka Bojana. Sve vreme mislim koliko bi trebalo ovih traka za papuče broj 47. Za tvoje papuče? Da. Pa. To bi, ne bi mnogo trebalo. Nešto ćemo preko veze s Vesnom da ti sredimo. Od jednog onog kamiona pa cirada pa te količine. A, nit po niti Bojana Nikolica. Tako nama ponovo s Milošem smo se družili prošlo vikenda. Miloš mi je dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Bojana Šarenica, a onda gde? Gde ćemo te gledati i ko će uživati sve u tvojoj muzici? Večeras svi da dođu u Kulturni centar Pančevo na moj koncert od 20 časa u okviru festivala Etno.com. Onda 31. da dođu u Amsterdam. Da, imaju vremena da se pripreme jedno skoro mesec dana. Da se zagreju. Da se zagreju, a onda da dođu u Utrecht na koncert 2. novembra, isto u Holandiji, i 3. ponovo u Amsterdamu na koncert. Evo, sve smo se dogovorili. Ja ću vas očekati u Amsterdamu, u Utrechta, vi pa se vratite. Tako da, lep poziv. Prvo Pančevo, pa onda Holandija. Ovo je generalna proba za večeras danas u Šarenici. Društvo ti pravi Miloš Nikolić. Šta slušamo, Bojana? Tako je. To je pesma koja će se naći na novom albumu Joka, koja će biti posvećena svim ženama iz prošlog i prethodnih vekova, koje su mnogo teže živele nego mi zapravo danas. I to je jedna zahvalnost ka svima njima. To su obrade varoško-gradskih pesama u jednom lepom onako umetničkom aranžmanu. A slušamo pesmu A što ćemo ljubav kriti. Pa prelepo, jedva čekamo i uživamo sigurno. Hvala. Hvala. Hvala puno.
Bravo, bravo, Bojana. Srećno večeras na koncertu. Da. Mislim da nećemo moći da je pratimo po turneji, na turneji po Skandinaviji. Pa samo do Amsterdama i eventualno Utrecht, ne znam sad, nisam baš za to. Ali Amsterdam potpuno okej. Okay. Ali Norveško je negde smo blizu bolje ili hladnije. I u narednoj priči. Bilo hladno u Norveškoj, ja? Hladno, ali standard. Hladno, ali standard. Sad ćemo da vidimo šta kaže Đorđe koji se... Pa kako da kažemo, Đorđe, posle lopte i futbala po Norveškoj je vratio na zemlju predaka, jel može tako? Pa može, može. Dobro, može. Ti došao nama u Šarenicu. Bolje vas našao. E sad, šta si radio u Norveškoj i gde si se vratio i kada? Pa ja sam u Norveškoj otišao 2015. godine da igram futbal i tamo sam bio sve do 2018. godine sa prekidima. Vraćao sam se kući i odlazio i 2018. godine sam konačno presekao sa porodicom i suprugom da počnemo da živimo na selu. Na dedinom imanju smo dokupili određeni deo zemlje i krenuli smo u obnovu domaćinstva. Gde je to tačno? To je Donja Vrbava, 10 km od centra grada Gornjeg Milanovca. Od Gornjeg Milanovca, znači 10 km. I šta si rešio da, čime da se baviš? Pa, mi smo imali tu šljive i maline. Dobar. I ja sam veliki ljubitelj životinja i naporastao sam na selu, na farmama i bila mi je želja da se svinje smo oduvek imali kući. Da napraviš neku farmu. Jeste, i želeo sam da napravim farmu. Shodno uslovima koje smo imali tu, odlučili smo se na autohtonu sortu moravku. Nije imalo puno u tom trenutku, ali nakon 5-6 godina bavljenja, sada je ona u ekspanziji i dosta je tražena. To je naša stara autohtona sorta. Koja je razlika, Đole, između nekih drugih sorti i moravke? Prva i osnovna razlika, ona je otporna, ekstremno otporna. Znači, živi u... Mi se bavimo ekstenzivnim uzgojem. Znači, ona je na polju 365 dana u godini. Imamo određene štale gde odvajamo krmače i male prasiće. Dobro. Ali uglavnom je ona na polju, otporna je i sama struktura mesa. Mramorirano je meso, ima omega-3 masti, bogata je. Visokoproteinsko meso i pozitivan holesterol. Znači, bravo. Samim tim je lekovita. Dosta ljudi je zvalo koji imaju srčane probleme i tako dalje. A vole da pojedu. A vole, jesu i mogu da pojedu, ali da znaju šta je. Tako da je to faktički lek. Dobro. Samo još kratko pitanje. Otporna. Znači, plus 40, minus 10, 15, ona... Primera radi, meni su se dve krmače ove godine, 3. decembra, prasile u šumi i dovele prasiće posle 15 dana. Na minusu? Na minus 10. Minus 10. Bravo. Đole, znači moravka, malina i šljiva. Šljiva, to je jeste. Sve to trojstvo imanja i te zemlje predaka. Sad kad se ovako osvrneš na tu 2015. ili recimo pre, je li ovo najbolja životna odluka koju si doneo? Pa jeste i na kraju se pokazalo da je tako. Nisam očekivao da će biti tako u tako kratkom periodu. Mislim da će duže trajati ova neka igračka karijera, međutim, desilo se sve u pravom trenutku kada je trebalo. Kao što i uvek i bude. Dve ćerkice, je li tako? Jednu ćerkicu. Jel pomaže? Pomaže dosta i voli ona futbol. Voli futbol. Voli futbol. Znači, po celom... Ima odličnu levu nogu. Levo krilo. Po možda celom i od nje bude nešto. Može, vidjeti. Znači, kad je kažeš idi vrati prasiće, ona kaže ne mogu tata igram futbol. Pa to je to, pametno. Pimpujem. Dobro, što da ne, pa jednog dana će ona možda nastaviti posao. Ti si samo na imanju, ali si začetnik tog vaše farme, vašeg posla. To možda će oni naslediti, ko zna. Pa najveća podrška je porodica, iskreno. Da nije njih... Pitanje šta bi uspjelo ja, kao ja mogu dosta da uradim, ali porodica je osnov svega. Moram nešto te pitati. Gledam ove fantastične slike i zimski period, i letnji, i tako dalje, celo manje. Da li ima nešto što može da kupi osjećaj kad izađeš ovako i popiješ kafu ujutru uz ovaj pogled? Pa ne može, to je... Nema cenu? Nema cenu i to je osjećaj slobode. Znači, ja kad dođem tu, koliko god imam problema, koliko god je teško sve, dođem samo, udahnem, izdahnem, pogledam na rudnik. Imamo fantastičan pogled na rudnik, a mi se nalazimo na obroncima planine Ješevac. Da, ali da kažemo da ovo nije... Pa 50-50, taj dobar osjećaj, dakle. Ali mnogo rada i mnogo truda. Ima dosta rada. Ne padne ništa sa neba, to ćemo da objasnimo ljudima. Pa jest. Ćerkica će imati od koga da uči o fudbalu i o domaćinstvu. Od koga si ti učio? Dakle si ti skupljao znanje? Pa ja sam učio dosta od mog oca, pošto dede mi nisu bile žive kad sam bio mali. Od oca sam učio najviše. I od familije. Život na selu? Jeste. Nema cenu. Nema.
Pa pozdravi porodicu i mnogo nam je drago što smo te upoznali. Najbolji poljoprivredniče za 2024. Je li to ovaj? Tako je. To je titula Zaboravio najnovija. Zaboravio sam paketu, ali nema veze. Sledeći put će mi. Poslaćemo mi ekipu kod tebe na imanje pa da, ovaj, da upoznamo svaki ćošak. Neko će da snima to, a neko će i da gleda gde su moravke. Zbog nutritivne vrednosti. Pa mora. Zbog srca ona. Mora priču o životinje, pa ne može tek tako lako. Hvala. Žarko Stanojević, još jednom za sve vas. Ne bi suzi u prašinu, nije ceo kroz tišinu, noć jas bit će srno ranjena. Tačka stavljena, noćas bit će srno ranjena, na tu priču tačka stavljena. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Suzi u prašinu, dijace u kroz tišinu, zaplovimo morem ljubavi, kofer tuge baci, ostavi. Zaplovimo morem ljubavi, kofer tuge baci, ostavi. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitaj ćeš svoje ime. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitaj ćeš svoje ime. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Ostajemo u Beogradu, narodna priča, može? Idemo na Novi Beograd. U kom broju? U broju 23, ali ne ono pesma kako se zvala. Nije Marina Perez. Nije. Ovo je blok. Da, blok 23. Nekad i sad mnogo strasti, mnogo ljubavi, mnogo sporta i mnogo druženja u priči Zorana Nikolića. Novobeogradski blok 23 star je oko pola veka. Prvi mališani igrali su fudbal, košarku i da bome, klikere. Iste ljude nalazimo i danas u odličnoj formi. Prvo, to je naša igra mladosti. Za to nam treba minimum dva čovjeka i stakleni majstori kliker. Napravi se jedna roša, rupa. Uvek smo pravili sa džombom, pritiskajući patikon, odnosno u zemlju. Cilj je da pogodiš u rupu i da pogodiš protivnika da pobediš. Naravno, kao pobednik dobija protivnički kliker. Tako smo dolazili sa puno klikera ili su nas ofuljili, odnosno došli smo bez klikera.
fudbal je bio neprikosnoven na tadašnjim betonskim terenima. Ovaj blok je poznat kao fudbalski blok. Ovo iza nas ovde je teren osnovne škole Laza Kostić. Tu su se subotom i nedeljom igrali takvi turniri da su čak tri semenkara morala da dolaze da bi obslužili koliko je ljudi bilo. U ovom bloku dolazili su razni fudbaleri, reprezentativci i svi viđeni igrači malog fudbala su ovde prošli kroz ovaj blok. Telefonski dogovori i susreti tada su bili znatno drugačiji. Davne 70. kada je blok useljeni su i ovi telefoni koji su tada bili poslednji modni krik. Bilo ih je u tri boje, sila, narandžasta i zelena. Koliko su olakšavali tadašnji život, tako su nam malo i zagorčavali, jer na ovim telefonima i tada su postojali dvojnici. Tako da niste mogli da telefonirate baš kad ste hteli, nego kad vam to vojnik dozvoli. Tako da to je bilo i svi dogovori su se vršili ili usmenim putem ili putem ovog telefona. Telefon ovaj nema punjač, znači ima samo žičnu vezu i uvek možete blagovremeno da se javite kada se neko pozove i precizno dogovorite gde se nalazite, sa kim i zašto. Zauzimanje koša bio je san svih dečaka pre nego što ih stariji ne oteraju odatle. Pa u našem bloku je poznat po mnogim sportovima, između ostalog je bio i košarkaški klub Milente Popović, gde je bilo po skoro 500-600 ljudi oko onog malog terenčeta gde smo igrali. Mi kao klinci smo volili sport i bili smo željni sporta, međutim, moralo je, znalo se kad ko igra. Mi smo dolazili rano ujutro u 7-8 da zauzmemo teren da bi mogli da odigramo basket. Inače, kad dođu stariji, ti si znao da moraš da se povučeš. Naravno, nisi tad imao ovako fenomenalan opremljen teren sa takvim tablama. Bile su drvene table, jedna je bio veći, jedan bio manji, ali u svakom slučaju nama to nije smetalo da uživamo u igri. Zamolili smo najmerodavnije da procene u kakvoj formi su junaci ove priče. Došlo je vreme da se pokaže pravo iskustvo ovog tima. Pogledajte samo kako mudro i promišljeno organizuju sve pripreme za završnicu. Bez nervoze grade akciju. Odlična asistencija, sjajna završnica, dragi gledalci. Presudan poen koji sve odlučuje. Videli ste šta znači iskustvo u najboljem smislu te reči. Kad čovek počinje da stari, kada ustaje ili seda, a vi obavezno čujete Pa pozdrav za blok 23. Šta matori momci najboljim godinama, niko od njih ne uhiće kad ustaje ujutru. E da, bilo je tad mnogo uh i ah i što i oh. I vraćamo se u narednim minutima u 2002. U jedno četvrtfinale koje smo hteli da izbegnemo, kao i mnogo puta. I posle toga. Dobro, sad mi jasno. Jugoslavija, Sjedinjene države, i tad smo te slušali. Još jednom Jarić precizan, 7 njegovih poena. E, sada da vidimo. 81-78. 8 sekundi do kraja. Andre Miller. Čeka se Paul Pierce ili Reggie Miller. Andre Miller će pokušati za 3 poena. Nema trojke! Nema trojke! Jugoslavija je pobedila! 81-78! 81-78! Jugoslavija ide u polufinale! Jugoslavija ide u polufinale! Pobeda našeg tima! 81-78! Neverovatno! Dva puta za dve večeri šamarznim timu! Kakvi udarci američkoj košarci! Pa ako hoće bolje, moraju da pošalju bolje igrače! Kamo im Shaquille O'Neal, kamo im ostali profesionalci! Svaka čast našim momcima! Svaka čast našim momcima! 81-78! Jugoslavija ide u polufinale! Idemo po medalju! Idemo po medalju! Svi dekle je gotova emisija. Idemo po medalju. Idemo po medalju. Mi svaki Nešo, subotni pa najbolje da kažem u bilo jednom u Indianapolisu i da ti da naš divni hud veliki aplauz. Nenad Može. Kiša. Jedan aplauz za našeg kolegu Nenada Kiša. Hvala. Nešo, hvala ti što ste sa nama. Dobro nam došao. Hvala i vama što ste me zvali. Šta reče Ana? Bilo jednom u Indianapolisu.
Bilo je. Bio si. A u šta je sve bilo? Bio si i promukao si na tom prenosu. Ne znam da li ćeš da priznaš. Nisam to tako glas. Tad sam malo mutirao, bio sam mlađi. A da, pa bio si mlađi, 22 godine. I povod je za naše druženje knjiga koju sam zapravo ja, ajde da kažem, sakupio. Dobro. Jer to je knjiga u kojoj su svedočenja o ljudi koji su učestvovali u tom projektu. Od članova naše reprezentacije do naših protivnika, recimo, od u ključnim utakmicama protiv, recimo, Španije i Portorika koje smo izgubili. Ali nemoj sad Kari Pešić da nam zavrne šiju što stalno pričamo o porazima. Malo pričamo i o pobedama. Onda smo pobedili Amerikance, Novi Zeland i Argentinu i postali, nažalost, poslednji put prvaci sveta. Ali ja sad moram da ti poželim da jednom izgovoriš i Srbija je prvak Evrope, sveta ili... Da. Ne znam, da budemo olimpijski pobjednik. Sve nešto ko srebra se vrtimo. Sve se vrtimo. Pa ne, tad može, to je već, bit će pred penziju. To je kraj. Da, izvini, samo sam htio da pitam, dakle ideja, ko je sve bio na promociji, bio sadašnji, bivši sadašnji selektor Kari Pešić, koji je tada vodio ekipu. Slažeš li se sa mnom da je to možda kruna neke naše igre, tadašnje reprezentacije od 95. pa do 2002. da je to ta kruna tih nekih 7-8 zlatih godina? O, da. Pa to smo imali one zlatne godine, onaj DVD što je bio koji je pravio 95. do 2005. Ali ovo je rezultat. Ja nisam ni obratio pažnju na to dok mi Dejan Tomašević nije skrenuo pažnju. To je jedina zlatna medalja koja je osvojena van evropskog kontinenta. Ako ne računamo Manilu 78. i olimpijske, u stvari olimpijske igre su bile u Moskvi. Da. Tako da je to jedina, odnosno to je zapravo drugo zlato koje smo osvojili van Evrope. Nešo, sa mnogima si pričao i ja verujem da im je negde svima zajednički sadržalac to da je najlepše igrati za reprezentaciju. Ta teza je bila od starta. Ja sam ih pitao da li postoje veće emocije ako ne računamo porodicu. To, rođenja, dece i ostalo. Svi su rekli da je to to. I Dejan Tomašević, recimo, kaže dva puta osvajaš zlatnu medalju. Znači, jednom kada ti je daju na postolju i drugi put kad dođeš na balkon. Da, evo ga, upravo to gledamo i postolje i vidjet ćemo i taj balkon koji je ustanovljen onako od 95. košarkaši su ga, pa da kažem, zvanično otvorili. Ali ti se sećaš toga, to je potpuno bilo nesnađeno. Gde ćemo sa njima? Ajde na balkon, jer to je jedva. Jedva je avion 95. sleteo malte ne na Surčin zbog toga koliko je ljudi bilo. To sad vidimo i na ovim snimcima. Reci mi, koliko tu ljudi u knjizi imaš? Da li znaš koliko je? 54 priče su. Dobro. Postoje priče, čak i ljudi, nažalost, imamo četvoro koji su preminuli umeđu vremenu, ali njihove priče postoje u knjizi. Da li su... Uglavnom su do sad neobjavljene, neispričane. Neki su stigli da ispričaju, neki nisu. Ne znam da li ti znaš za recitaciju Žarka Varajića posle... Ne. Evo, vidjet ćeš. Ima u knjizi? Ima, da. To sam uspeo da nađem i to mi je jako drago, jer on je bio prva osoba koju sam ja rekao da bih ja to da radim. I sad ne bi da citiram šta mi je rekao na to, ali smo... Čekaj, je li bilo dobro ili loše sam reći? Ja mislim da je bilo dobro, sigurno. Ne, rekao mi je, znaš šta, pa nisi ti nikad bio baš pretarano normalan, ali probaj to da uradi. Dobro, to je ono od srca. Da, pa mislim... Dobro, Žara je bio... Znaš kako, to su neki odnosi koji traju... Sad razmišljam, recimo, Karija Pešića sam upoznao 90. godina. Malo posle tebe. Da. Mislim, tebe sam upoznao pre njega, to ću da kažem. A, da, matori smo. Ja čuti, ali recimo, promocija u Beogradu je bila takva da je bilo 150 ljudi iz sveta košarke i šta znam. Bilo je sjajno zato što je Kari Pešić došao tu i pričao o stvari ne samo vezano za tu reprezentaciju, nego je pokušao da poredi tadašnje vreme i sadašnje vreme i upozorio nas na mnogo stvari o kojima će, nadam se, sad imati više vremena da razmišlja, iako će ostati selektor i dalje. Pa da uzmemo to zlato već jednom. A druga stvar koju sam hteo da kažem, imat ćemo drugu promociju u Subotici 12. oktobra u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava od 18 časova. Ne mogu još da kažem ko će biti, zato što mi nije potvrđeno, ali će biti sigurno neko od igrača. Zakarija neće biti ovde, ali ćemo naći načina da bude. Da se uključi. Da. U tvojoj Subotici. Pa znaš kako bez njega. Mislim, ta priča bez njega, da on nešto kaže, to teško da, odnosno da ne kaže ništa, teško da može. Napraviš to, pa to si treba u stvari kad je bio, da staviš onako jednog kilogram banana ispred njega.
Zbog one čuvene priče iz Amerike i Radmanović i banane. Ta priča postoji u knjizi. Jel imaju knjizi? Da, da, jer Vlada Radmanović kad je pozvan da priča, ja sam ga pitao, jer hoćeš, on je rekao da, e onda smo imali razgovor sledeći, gde sam mu ja rekao, znaš šta, to što se desilo ne možemo da izbegnemo. Nikako. Dakle, svi koji su gledali dodelu medalja ili to polufinale vide da se nešto desilo. E, onda smo to tako izveli da je on u tri rečenice objasnio svoje viđenje te stvari i to je to. Niti on želi, niti sam ja želeo, niti iko želi da se to potencira. To su prosto stvari koje se dešavaju. Nažalost, završilo se tako kako se završilo, pa je ostalo, svi smo videli da se desilo, ali to verovatno ima i u ovom timu sada, samo što nije izašlo. To će si za koju godinu? To se dešava i na poslu. Da, to je Vanja Marinković prokomentarisao kada su sada reprezentativci dobili ovaj knjigu, on je pogledao i sa ome pogledao ovako i rekao, a naša? E onda je moj komentar bio, pa nešto fali. Zlato. Da, da, i na to smo se obojica nasmijali, tako da. A druga stvar, moraju prestati da igraju da bismo to mogli da pravimo, jer ako napravimo pa osvoji još tri zlata, super, ali šta ćemo onda? Da. Htio sam da kažem, ova knjiga podsjeća na neke stara vremena, 2002. godine u pitanju, i ono što je meni bilo interesantno, da je to bilo po našem vremenu ovde, valjda oko pola pet ujutru, kad smo naši momci osvojili zlato, tako negde. Ne, s Amerikancima je bila, s Amerikancima je bila utakmica koja je završila tako rano ujutru, pola šest. Da, i onda sam dobio poziv odatle su ljudi na ulicama i da slave tu pobedu na Sjedinjenim Američkim Državama. I to je neverovatno da u Beogradu ljudi u šest sati ujutru ne idu na posao nego slave pobedu. Da, ali nemoj da zaboraviš da je tri godine pre toga je bilo bombardovanje i za nas je ta utakmica bila onako, znaš, nije samo sport. Da, nego više od... I onda je bilo, kad Karim je to pričao, završi se ta utakmica, mi dođemo u hotel, ajde što sve reprezentacije stoje na onom na stepeništu i svi aplaudiraju, to je jedno, ali kao dobiješ ne znam koliko desetina telegrama, ovima smo sad vratili, možda idemo kući. A on gleda u meni i kaže, čuj kući, ja medalja. Znaš, mislim... Ali u kasnu noć se završila i priča sa Argentinom i to je bilo pa slavi isto. Pa ono je počelo u 10, ako ja dobro znam, ali tako je utakmica trajala dobri 2,5 sata. Tako je, negde posle ponoći se završila. Slavlje je posle toga bilo, kad smo kod Slavlja. U knjizi postoji priča, jedan momak iz Loznice je ranjen tokom Slavlja. Pobogu. I ima, ne znam da li znaš, ali za vreme tog svetskog prvenstva troje ljudi je poginulo, odnosno jedan je poginuo, a dvoje je umrlo gledajući utakmice. Od stresna situacija, da, manje stresa ima da se čita knjiga. Tako je. Da, da. Ja bih jako voleo da neko recimo može da snimi aktere priče dok čitaju knjigu. Njihove emocije reakcije koje sada kad se vraćaju, to je, ja mislim da bi jako zanimljivo bilo. Pa te pogledaj, naježili smo se svi na ovaj kadar sad, ove takmice, kamoli kad bi čitali. Stvarni. Pa mnogo verujem. Ti hvala što si bio, nek bude lepo i u Subotici 12. i onda ponovo za bilo jednom, pa da se družimo u žare. Da, da. A inače da kažem samo, kad sam pitao Karija Pešića za Suboticu, on je rekao da nažalost nije tu, ja ga pitam, a za Pirot? A on kaže, pa tamo moram ja da budem. Pa mislim, ko da bude? Hoće biti u Pirotu, bit će. Pa, planiraš. Nadamo se. Planiraš, dobro. Nadamo se ne samo u Pirotu, nadamo se da će knjiga dobiti engleski prevod. Bravo. Na tome sad pokušavamo da radimo i to bi bilo jako dobro. Zaslužuje svakako. Da, ja se nadam. Hvala ti. Hvala. Hvala i vam. Jelda Šaulić, još jednom za vas i jedna divna ekipa. Prošlo je godina i nešto više, ma dobro je. Kažu sunce posle kiše da ogreje onog što je bolno patio. Ma ne plače, a znaš da mi nije se odrekne tek tako tih očiju, a još mi se nisi vratio.
sija kada sunce zađe, da se spasim kada zlo te snađe. Hvala momcima, hvala i tebi što si došla. Prvo sam se njima zahvalio, jako ide prema dami, ali s tobom ćemo da pričamo. Izvoli, Ilda. Izvoli, draga Ilda, bravo, zvanično. Momci, hvala. Dobrodošla, hvala ti što si sa nama danas. Hvala lepo i hvala naravno divnom orkestru Tini Martini Band. Tako je. Moje drage kolege i saradnici. Jesu dobri. Odlično. Ili samo hvališ što je televizija, pa kao ne, ajde kažem neku ne, lepu ne, reč. Ne, mi se družimo dosta i privatno i sarađujemo, tako da zaista imam sreću sa muzičarima i sa kolegama. Naravno i moj moram da spomenem Alibi Band sa kojim takođe dugo godina radim, ali na koncertu koji predstoji sviraće orkestar Enđija Mavrića. Tako da zaista imam divnu ekipu muzičara i saradnika. Čekaj, sa tim koncertom prvo hoću ti kažem, ovo je Alibi divno ime, kogod je kum tog imena za bend, sjajno. Jer uvijek ima Alibi sa sobom. Ma oni su sjajni, njima ne treba Alibi, oni su se dokazali. Odavno. Odavno, tako. I nema Alibi da ne dođemo na tvoj koncert. Pa ja vas zaista očekujem, bilo bi lepo. I ovi momci i tvoj bend. Ne, svi treba da budu tu, tako da svi su pozvani, znam da će biti, rekli su mi da će doći i to je ono što je mnogo lepo. U tom muzičkom svetu ima mnogo sueta, ali eto vidite kada vi okupite sve te divne ljude sa kojima sarađujem i imaju želju da dođu, onda je to prava stvar. Pa znaš zašto? Kako radiš, tako ti si vraća. Slažem se. To je ta varijanta. A sad mi reci, ti mi uopšte ne deluješ da imaš koncert 10.10. Jesam pogledao datum? Ja sam mnogo opuštena. Ti si kao da je to za dve godine. Ne, ja sam pre opuštena. To svi kažu, moji i ukućani i saradnici. Pa to se približilo, pa to je samo još koji dan, kao ti to tako sve lagano. Ali bit će to sve fenomenalno. Ja sam taj tip. Ja to sve nekako gledam pozitivno i valjda tako i prizivaš te stvari. Da će to biti lepo. Jedva čekam, iskreno. A i vredna si, nisi kao u Cvrčku i Mravu. Ti uvek radiš, pa onda što bi se plašila? Pa jeste, neka. Mislim, naravno da je to i odgovornost i nešto što opet predstavljaš sebe. Eto, posle 6 godina, prvi koncert je bio pre 6 godina, ovaj drugi solistički koncert. I zaista se radujem. Eto, u MTS dvorani prvi put.
Velika mi je čast da eto, ja imam priliku da imam koncert baš u toj dvorani. Tako da, eto, bit će to jedno lepo druženje i divne pesme, divne emocije. To je ono što negde valjda ljudi očekuju od mene. Emocije sigurno. Ilda, družili smo se prošle godine i sa tobom zajedno krenuli onaj ciklus jazz obrada sa sjajnom Aleksandrom Kovač. Tako je. Priznajem, možda nismo takav način umetnosti očekivali od tebe. Verovatno su ti svi rekli, i prijatelji i porodice, ali zaista neverovatno i onako sve emocije. Pa jeste, i zadovoljna sam zaista sa tom saradnjom i želela sam da te pesme zvuče drugačije i mislim da sam u tome i uspela. Tako da komentari su zaista pozitivni do sad. Ima tu još dosta toga da se radi, tako da li polako. Ne žurim, to je ovako ozbiljan zadatak i ozbiljan muzički projekat, ako tako mogu da kažem, tako da polako imamo mi još da snimamo. Znači, nastavit ćeš i to smer. Nastavljamo, kako da ne. Daj nam nešto više o koncertu, iako znam da ćeš da čuvaš kao tajno. Će biti gosti? Biće, kako da ne. Evo, mogu samo kažem da će biti muški gosti. Muški gosti? To je zakucano. To je to. Tako da, eto, radujem se moje divne kolege, divni saradnici, tako da, eto, drago mi je da se odazvali mom pozivu, tako da će biti lepo. 10.10. lep datum. Mi ti želimo da ostaneš tako opuštena. Hvala vam. Do tog 10. oktobarskog dana. Koliko sat je koncert, znaš? U 20 časa. U 20. Ti si je poješ u 20.30. Kada, šta ovo već počelo? O čemu se radio? Otkud vi ovdje ljudi? Šta se? Či mene čekate, pa daje da krenem. Zaista, baš ovo jedva čekam. I eto, dođite, pozvani ste, volila bi da budete prisutni u toj dvorani, eto da još jedno lepo druženje u Beogradu. A kad prođe, sasvim sigurno ovde da se družimo ponovo. Onako, utisak po utisak da analiziramo. Hvala vama, uvek ste divni domaćini i uvek se rado odazivam. Hvala ti, Ilda. Da ne zaboravimo, dobar datum, 10.10.2024. MTS dvorana. Hvala najmoš. Vidimo se. Srećno i hvala vam. Šarenica je, nadam se, RTS-u važna stvar. Važna stvar je nama da ova emisija bude dobra, da se vodimo normalnoću i da i ljudi gledaju. Nadam se da uživaju sa nama. Nama je svaki vikend važan. Važna je stvar i ko će doći u goste. E, a da imaš, na primjer, 5 ili 6 godina, šta bi ti bilo važno? Jedino važno. 5 ili 6 godina, važno bi mi bilo da mi ne pukne fudbalska ili košarkaška lopta i da očuvam automobilčić. Tako je. Ponovno. I da te ne zovu mama i tata da uđeš u kuću. Jeste. Da učiš. Ali vidi, niko me tad nije pitao šta su za mene važne stvari kad sam imao 5-6 godina. E, baš tako. Menjaju se vremena. Važne stvari. Posle Šarenice sledi NTC kviz nova sezona, onda od 12.45 nova emisija. Važne stvari. Borko Jelenica, nama jedan u tom divnom, važnom timu važnih stvari. Borko, dobrodošao u Šarenicu. Bolje vas našao. Možda smo napravili malo duži uvod, ali je važno da bude baš tako. E sad, u jednom frizerskom salonu možda mislimo da ima mnogo nevažnih stvari. Ali kad imaš posla sa mušterijama koji imaju to, 4, 5, 6 godina, šta je važno i šta su ti sve ispričali? Teško pitanje. Važno pitanje. Važno pitanje. Toliko dece je prošlo, tako da sad sumirati sve u jednu rečenicu možda je malo teže. Ali njihove važne stvari su svima nama važne stvari. Oni kreću od banalnih stvari, gde su mi autići, gde su, ne znam šta ću da pojedem, tako do nekih životnih pitanja. I susretao sam se sa decom koje su jako uspešna, koje su sportisti, ali isto tako i sa djecom razbijenih porodica koji se bore sa teškim nekim bolestima. Ali nama je bilo najbitnije da u toku emisije, u toku snimanja i posle da izlaze nasmejana i srećnija nego kad su ušla u studiju. Sad gledam ovdje za nas, to su neki detalji. Klinci su znači u frizerskom salonu. Da. I oni sa frizerom pričaju o svojim važnim stvarima. Tako je. Da. I kakav je utisak? Kakvi su nam klinci? Klinci su nam super, stvarno. Mnogo toga sam od njih naučio, stvarno. Moj osnovni zadatak je da budem tu neutralan. Znači, da je fokus na njima, ja da im pomognem. Da im budem kao stari brat ili, ne znam, u nekom trenutku sam možda bio i kao otac. Pa čekaj, pa i mi stariji ispričamo sve najvažnije u frizerskom salonu, jel? Mislim da je tako inspirisana ovaj format. Cela priča, da. Da oni ne osete nikakav pritisak i nikakvo ispitivanje, pod znacima navoda, nego onako da sami pričaju, jel? Jeste, jeste, da, skroz. Jako je tu bitno da im se omogući ta sigurna zona, da ja budem neutralni i da postavim prava pitanja.
ali da ne očekujem da ih ne forsiram, nego da prosto to dođe samo po sebi. Samo po sebi. Je li bilo svega? I smeha, i suza, anegdota? Znate kako, od smeha, super atmosfere, da ja ulazim u režiju, a tamo svi plaču. O, pa Bogu. Tako da... Dirljivo je znači bilo. Bilo je i dirljivih stvari i evo, danas posle emisije moći ćete da vidite. Ovo je druga, je tako? Tako je, druga. To je druga. Od koliko epizoda, da li znaš? 12.45. Da, od koliko epizoda ima u serijalu? 16 ukupno. 16 ima, ovo je druga, da. Reci mi jednu važnu stvar, a to je, da li su bili zadovoljni frizurama? Odnosno, da li je bilo daj kao Ronaldo ili daj kao Bogdan Bogdanović ili dame, ne znam, daj da budem kao Ana Emić, lepa i tako dalje? Jeste. Mislim da je 100% zadovoljnih mušterija bilo na kraju. Bravo, to je najvažnije za tebe. Jeste, ja sam se stvarno trudio da u takvim uslovima da postignem što bolji rezultat. Lepo. Prijatelji, vidio sam ja ovaj sad frizure, pa ti kažem nešto, mi malo stari bi da budemo ovako moderni. Ovako da izgledamo. Važno je i gledat ćemo važne stvari. Da. Evo, posle Šarenice, prvo NTC kvispa, važne stvari. Tebi hvala što si danas bio sa nama. Vidimo se uskoro. Hvala ti mnogo, Borko. Hvala. I nama je važno što si danas bio sa nama. Važne stvari. Kasnije, ali važne stvari što imamo u nastavku u Šarenici. Muziku, važnu muziku. Tako je. Žarko Stanović, još jednom za vas. Staro vino, oči tužne same plaču, ne žali me, izdržat ću. Ne žali me, izdržat ću. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Točili su staro vino, opijali mladog mene, dirali mi uspomene, dirali mi uspomene. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dan. Sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Staro, ona mlada, stan živote, druže stari, neću da me ona žali, ma neću da me ona žali. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Hvala naravno momcima iz Narodnog ansambla, oni su naši. Tako je, važne stvari su šta je tvoja, šta je moje, draga moja. I Šarenica je naša. Jeste. Da. To je važno je malo da je tvoje, malo moje. Malo više naša, sve. Dobro?
počela još jedna sezona u pozorištu u Boško Buha i skroz smo vas bunili. Naravno, predstava tvoje i moje. O njoj ćemo sada naše drage gošće i divne dame Lena Bogdanović i Aleksandra Simić. Dobro nam došle. Hvala. U sve ove naše boje da delimo tvoje i moje. Pesnikinja Ana Emić. Nema na čemu. Hvala, draga moja. Leno, i da se vratimo u detinjstvo. Jel da, svi zajedno zahvaljujući ekipi, divnoj ekipi predstave. Zato se i zove Tvoje i moje. To su naše uspomene. Dakle, reditelj Boris Lješević je, kada je razgovarao sa nama, kada smo počinjeli projekat, nas je zamolio da ispričamo neko svoje prvo sećanje na detinjstvo. To ne mora da bude baš prvo kad smo... Ali najranije ili nešto što je ostavilo utisak i što danas ga čuvamo. I onda smo krenuli od tih prvih sećanja. Radili smo prvo individualno sa Borisom, pričali razne priče. I on je odabrao onda neke koje se njemu dopadaju. I zaista su ušle u predstavu. Neke su se među vremenu promenile, neke stvari su se desile. I onda tek posle višemesečnog rada, samo sa njim, smo se skupili svi zajedno i ispričali svoje priče jedni drugima. I tako je nastala naša predstava. Nas je 11 glumaca igra u predstavi. To je autorski projekat Borisa Lješevića, ali i mi smo autori, ko-autori. Sigurno sa vašom intimom. Zato što su naša sećanja zapravo originalno naša i tekst je, naša sećanja su stvarala taj tekst. Zapravo vi ste svi scenaristi, pomalo. Aleksandra, šta onda to znači? Koliko je to emocija i za vas i za publiku? Znate šta, ja mislim da apsolutno morate da pogledate ovu predstavu jer ćemo vas zapljusnuti emocijama. To su... Od nežnosti do dirljivih momenata, do suza i smeha. Mislim da je ova predstava lekovita, da svi treba da je pogleda. Ja smem da pitam, Aleksandra, šta je to vaše prvo sećanje? Za Lenu znam. Ona mi je rekla, kaže, uključila sam televizor kad sam bila mala, videla ček Slobodana Šremca, uplašila se silno i od tad televizor izbegala. I onda više ne gledam košarku nego futbal. Tako je. Priča o futbalu. Tako je. Priča o futbalu, stvarno tvoja. A, sad sam ljubomorna što nije košarka. Malo futbal, malo muzika. Sad sam ljubomorna što nije košarka, Lena. Ali, Aleksandra, smete da nam kažete, makar Delić? Ugovor me sprečava da vam kažem, šalim se, naravno. To je prvo moje sećanje kad sam bila trogodišnja devojčica, operacija krajnik. Da. Ostavila utisak na mene, vrlo. Ali i... Da. Izvini. Jer svi smo se toga plašili što smo pokazali i u tvojoj priči. Tvoje i moje. Pa zar to nije predivan naslov za ovako nešto stvarno dirljivo? Morate da pogledate tu predstavu zato što će vas vratiti u detinjstvo, naterati da malo prokopate po svom sećanju. A šta je čovjek bez sećanja? Pa baš tako, i da malo vidimo ko je oko nas. I već sutra možemo da dođemo u Bupi da pogledamo novu. Pa evo, kada Saška pričala svoju priču prvi put, ja sam se setila isto, jer to su u tom periodu tada, kad imaš 4-5 godina, to ti je najveći utisak. Dobro, ideš na operaciju i bukvalno tamo si sam i to je prvi susret. Samo to je sada drugačije, sad možeš da ideš u pratnje mame i tata, ja sam tada bila sam. Mene interesuje fudbal i muzika. A fudbal i muzika ima fudbal i vezano za jednu jako veliku muzičku zvezdu tog vremena kad ja imam 5 godina, ali neću da ti kažem, morate da dođete. Zdravko Čolić? Predstav, nije. Dobro, dobro. Neće da ti kaže. E pa nije. Treba da gledate predstavu. Zato što su igrali fudbal sa novinarima. To je bilo. A, Miroslav Ilić. Nije. Ajde da sad... Šaban Šaulić. Drugi žanr je malo, ali otkrićeš kad budeš gledao predstavu. Pavarotti. Veoma zanimljiva i veoma interesantna predstava, projekat koji ja ne verujem da ćemo ponoviti. Zato što vezujemo se, svi smo imali neka kolektivna sećanja, recimo jedan veliki broj nas je išao na koncert, onaj slavni Red Hot Chili Peppersa u Inđiju. I zajednička su sećanja, naravno. Tako da jedan deo, postoje sećanja na serije, na filmove, na muziku, bankire, kolače, na prve rastanke, vrtić, učiteljica. Na gubitke, drago. Polazak u prvi razred. Tako da smo svi imali nešto zajedničko u svemu tome. I onda jedan deo i kada vrtići postaju kasarne, kad se zemlja deli, kada nešto što je bilo naše sad postaje inostranstvo.
Tako da, da ima u svakoj priči možemo da se nađemo i stvarno smo videli ljude koji bukvalno ovako padaju od smeha na nekim pričama, a onda smo videli ljude u publici koji brišu oči maramice. Pa nije bio lepši početak nove sezone u Kuhileno? Jeste, to je divno, to već možete da pogledate sutra. Ja se nadam da je koja karta ostala, ali ukoliko nije, ima prilika 13. oktobar je i dan našeg pozorišta i onda 27. A takođe 30. koja je raspoložen za jednu vožnju vozom, ponovo ili prvi put u Bistvo Orient Ekspresu je prva u sezoni. Uskoro se bliži 50. A Krčmarica Mirandolina bližava 200. Kad sam mi rekao u toj redakciji, kad sam pročitao podatak, rekao 200 puta. Mada ovo Borisova ideja da ovo vaše priče ubaci u predstavu, jedna je fantastična. Da, nije bilo teksta. To je stvarno neobično. To je vrlo interesantno. Naše sećanje prave tekst. Da, i to jeste bilo čudno kada je on nama to rekao, kao pa kako, ali valjda će biti neki tekst, neke replike. Međutim, ne, to se tako nekako lepo sve složilo. Biti, ali ne kako ste vi mislili. Ali nema, mi smo sada disciplinovani, dogovorili smo se sa Borisom, nema sad menjanja teksta. Mi smo se to sve usvojili, to je scenično oblik. Krenula su sećanja. Nije ono zaljubila sam se u tog tečka, nego u fudbal. Da, da, u fudbal. Fudbal. I neće sad biti drugi neki pevač, nego pa to ovaj, ali moramo doći da vidimo. To, da vidimo ta misterija. Vidimo se u Buhi, naravno. I hvala što ste bili danas kod nas. Hvala najlepše na pozivu. Uvek ste dobrodošli u ovo naše. Da. Tvoje, moje, naše. Tvoje, moje, naše. A mi smo blizu Buhe, pa to je naše. Jeste. I mi smo na kraju. I blizu kraja. Ilda Šaulić na kraju ovog subotnjeg druženja. Naravno, čeka vas ekipa Šarenice i sutra isto vreme, isto mesto. Doviđenje.
si pored mene kao noći ove i pesma i čežnja sve se ljubav zove i pesma i čežnja.